Bravo, Ljubiša, yes, eto, čuli smo i kako će Banja Luka proslaviti novu godinu. Deluje zanimljivo. Verujem, ja ne znam sad kako vi, ali meni malo pre kad rekoše iz režije 10, kad urednik Bečić kaže 10, ja mislim počinjemo da odbrojavamo 10, 9, 8, 7, ali nije očigledno bilo 10 sekundi do kraja priloga. Upravo to, da. Mi sve radimo kako kažu, mi dobro nismo proslavili novu godinu. A još malo, strpećemo se još do ponoći. Da. Ako se ne varamo, idemo sada do Eni Marina. Da, one su u Sokačetu, pa da vidimo kakva je tamo atmosfera, kako se provode. Opet u kuhinji! Obećale su da idu u kuhinji. Su makarone neke, šta je ovo, ne vidimo dobro. Ja bih rekla krompir, ali krompir? Ne vidim dobro. Aj sad, ovo je kao igre pogađanje. Sada da pogađamo, da. Znači, ja kažem makarone, ti se kaže krompir. Nije samo krompir. Nego? Polako. Čekajte. Imamo svašta za vas. Ena, ja mogu da zamolim samo... Pa smo mi tako odlučile da dođemo na mesto gde sve uglavnom počinje i završava, a to je kuhinja, jer smo sada, kako smo rekli malo pre, već dobro ogladnele i vreme je u ostalom i ručku, je li tako? Tako je. I kako je Mirjana Blažić rekla, volela bi da Marinu malo u 2023. godini ubaci u kuhinju. Evo, ja nisam ni čekala da dođe ta 2023. Zašto ne i na samom kraju da počnemo. Da, a sa nama je šef kuhinje, hoćemo li otpevati pesmu na naravno, e moj Saša, e moj Saša, znaš li gde je ljubav naša, reci Saša. Saša Stajić. Nemo ljubavi. Hvala na divnoj pesmi i dobar dan vamo i vašim gledalcima. Dobrodošli u kuhinju, dobrodošli u pakao drugih strana vrata, ono bukvalno 10. i 11. krug. Nalazimo se u Sokačetu. Ja sam šef kuhinje i... Hvala što ste nam dozvolili da uđemo u kuhinju. Vidimo da je ovde potpuni haos, ali vi ste otvorili vrata vaše kuhinje za RTV i na tome vam iznimno hvala. E sada, kada pričamo o prazničnoj trpezi, uvek se nekako nađe ta ruska salata na meniju. Da li postoji neka alternativa? Evo imamo i zvončiće. Pa veselo. Pomira koga da se držim, a ne kuhinje. Viš Marina, opet su tebi dali nešto drugo, a ne kutlaču. E, Saša, šta ćemo da kao alternativu u ruskoj salati, na primjer, ponudimo dragim gledocima kao ideju? Pa vidite, ruska salata kao ilo nema alternativu, to je dakle dobrodošlica bukvalno na svakog takvog praznika, ali moj savjet u ovim toplim danima zimskim, da se prave neke salate poput Waldorfa koja se pravi sa zelenim jabukama, orasima i posnom majonezom, to je neka divna blaga zamjena ruske salate. Da, imamo i francusku koja također je na nekoj posnoj bazi, dakle ide se sa posnom majonezom, se radi bez šunke, bez jaja i stavljamo isto također jabuke zelene. To su te neke. E, a sada, to su te alternative, a ono što nema alternativu su naravno sarme. E, ovdje trebaju zvončići. Možemo li vidjeti šta je ovdje? I nešto što je nezaobilazno na svakoj novogodišnjoj trpezi. Vi ste došli ovdje do pet jutra ste bili, jel' tako? Da, jer je najbolje da se sarma jede, ono kažu, dan kasni. A nešto me, Saša, odavde, vruće mi je. Da se ne zapalim u ovom u beli. Ovo je svakodnevnicu, kod nas je uvijek stalno vruće ovdje. E, ja imam jedan predlog, da ne ostane samo na rečima. Pošto nam je nova godina, jel' tako, subota, tama nam došla ta nedelja, posle dočeka ta žuta supica, kako leči, pa bi bilo lepo da Marina zakuva. Pa teško da... To je teleća čorba. Ovo je teleća čorba. Tamo nam je supica, evo Marina zakuva i molite. Ovo je supa sa rezancima, jel tako, dobro. I, jel ovo mladi krompir? Jeste mladi krompir koji će da se služi uz roštilj večeras, spremali smo raznorazna jela koja su malo inovativna, koja se ne mogu probati stvarno svakog dana. Znači, drugačiji je meni danas u odnosu na svakodnevni. Naravno, to večeras moći sve da se jede. Od jezera imamo panakotu sa borovnicama, to je nešto što stvarno nema veze sa ambijentom lokale, ali malo inovativno i nije svakodnevno u restoranima. Također imamo i čokoladni mus sa makom i urmama. Možemo mi to da probamo malo pre ponoći? Probat ćemo nešto da se reći. Zato što je dobio Saša... A prvo sarma, prvo sarma. Jo, sarma, da, ja jedva čekam. Sarma ide samo kao dezert ide. Prvo ide sarma, dezert pa sarma. Jeste, tako je. A kada pričamo o sarmi, da li postoji tu neka alternativa za možda one koji ne vole da jedu meso, izbjegavaju? Pa ovo, naravno, ima riba, šalim se, naravno, ima i posne sarme, također. One se rade sa pirinčem i sojom.
ovaj, isti kalup se radi, dakle, mi ubacimo također suve šljive unutra i to mu da potpuno neku potpuno drugačiju slast, onako. To je neki moj savjet. Dobro. Evo, će ti biti savjet u 2023. Kakvi treba da budemo ili da ostanemo ovakvi kakvi jesmo i da se ne menjamo možda uopšte? Vi možete ostati to kako jeste, ovaj, a svima bi... Potreba puno rada na tome, da. Jeste, a svima bih ovaj poručio stvarno u idućoj godini mnogo ljubavi, mira, da imaju razumijevanja za raznorazne situacije i mnogo lepe hrane da probaju, šta da vam kažem. I da dođu u Sokače, gde je ne samo za Novu godinu, već svakodnevno fantastičan meni. Ono što ja mogu, na primjer, da dodam, a tiče se kuhinje, je da ćete imati priliku da gledate i kuvanje na radioteleviziji Vojvodine svakog radnog dana od nekog tamo 10. januara. Da. Ja ću biti pretežno u kuhinji, ali od danas imam informaciju da će se ponekad i Marina naći tamo. Ja ne znam ništa o ovome. Idećeš. Ovo je tek moj prvi čas. Da. Ne, prve časa sam dobila nekada davno, ali dobro. Ustrama. Evo, iskoristit ću ovu pauzu pa ću provežbati. E, na to bi bilo to iz kuhinje Sokačeta. Tako je, sada moramo da zasučemo rukave jer su ovdje tražili da im pomognemo. Pa, ja ću... Ti si već obavila, a ja sad moram. Ništa, Saša, molim vas, ako možete mi pridržite mikrofon, imam puno posla. Naravno, hvala vam. Vraćamo se u studio, da. Sve žene. Pazi Saša, samo Ena lagano. Ena se sjajno snalazi, jel da? Ena, a i Marina se dobro snalazi. Marina, dobro, da. Samo kumarice manje zbori da ti ručak ne zagori. Neka, sve su nam lepo prikazale. Yes, pa ćemo jesti večeras. Tako ovih prazničnih dana. Ali prvo večeras. Pre svega dobro, večeras. Da napravimo, da, dobru podlogicu.